Da nije bilo vas, ja ne bi nikad ušao u poštu tu uzem parice. Samo ti meni pokaže gde su ti bebice, pa ću vam uzeti. Uzet ću ja i tebi, nego bebicam. E, mali! Neću ja nje povrediti. Vidi ga, čupko mali. Kažu da imaš još pet, je li istina, a? Je li imaš još pet? Pa to su pravi ovi. Pravi su ovi, kako se zovu, dođe lepa. Gde ti još, kažu ima pet komada. To je samo jedan. Je li ih neko odveo, reći meni slobodno, dođi. Je li ih odveo, su se zavukli, spavaju. Imate hlebić, da ne kupujem hlebić, da ćeš granulice da vam uzmem. Pa šteticu će, nemoj, što me se bojiš? Jesu te maltretirali ljudi, a? Još svi psi sa mlijeka. Evo, ja sam našla jednog, ali nemam ja mlijeka, moram da mu kupujem mlijeka, zna? I sad sam digla neke parice. Nije puno, ali će biti za poštetice. A gde su samo ostali, a? Gde su ostali, a? Gde su? Ajde ja po poštetice, dobro? Pa ti ovaj, ako dođu... Jesi ih sakrila negde, a? Sad idem po poštetice. Ide je sad još onaj jedan, pa ćemo njemu odneti poštetice. Šta on to jede? Maleni, šta jedeš to? Maleni, dođi kod me. Vidi poštetice. Jedi poštetice, nemoj jesti govna, jedi poštetice. Evo, uzmeš pašteticu i jedeš. Ajde. A što drhtiš, mali? Da, jebi ga, da. Bač nema sterilizaciju. Pa danas je to druga dimenzija. Je li tako, malena? Je li tako, mamice? Je li druga dimenzija biti sterilisan, je li da? E, jedi to, to unutra, to, lickaj, bravo. Ma šta radiš to? Šta radiš? Imaš crve, jel da? Dobro, ni to nije ne izlečio, ajde. Imaš tu granulicu. Mada sam vidio da samo piješ mamino mliko, pijete mamino mliko. Vidi, pojao granulicu. Bravo, Maren, evo još. Evo, jedno četvrtog. Maleni, dođi, Maleni. Maleni, dođi, brati, jedi, ajde ti